U Dohi ne možeš da ti ne nađu telefon. Ako izgubiš iPhone, možeš mirno da spavaš, naći ti ga sutra. Jer ko pronađe izgubljeni iPhone i ne prijavi ga... to ti naređuješ ili... Pa, hrana za lavove. Od danas, ja. Dobro, ovo, bilo mi je zanimljivo jako što si rekao da su ovo, imali, da su prepoznali kamerama u autobusu. Pa bukvalno, ja sam izgubio telefon u autobusu, zajedno smo ušli oko 5 sati, oni su vratili svaki, u tom periodu išlo 4 autobusa, oni su vratili nazad snimak, svakome se vidjela faca, čak 2-3 kamere skrivene u autobusu, sve se zna, bukvalno svaki metar koji zakoračiš u Kataru, znaju gde si, šta si, lociraju te. Znači ovde kad sam došao ja i tražio svoj telefon, znači to je bila trka, panika, da nije kod nekog slučajno, inače opet